U pušionici se okupila grupa zadrugara koja se ispovedala Ani Ćurčić o aktuelnim dešavanjima kao i o horoskopu. U jednom trenutku je stigla uplakana Zorica Marković koju je pogodio sukob koji je imala sa Miljanom Vračevićem. A zatim i Miljana Popović priznala da je nju hteo da pljune zbog Ane. Mene je napao Miljan malopre i zbog tebe. Došla sam ja na red, pričali smo o Adamu. Ja kažem žao mi dečka, on kaže len je. Šarman mu napravila 3 u 1, on kaže nije oprala šolju. Ja kažem tako je kafa, on tu krenuo, skoči tu. Ja sam pokvarana, ja sam ovakva. Meni je on drag, pogodilo me je, ali nema veze. Prvi put da zaplačem na nečije ružne reči, pričala je Zorica Marković. Zezaš, šokirala se Ćurčićeva. Mene krenuo da pljune, pričala je Miljana Popović. Teško su mi pale reči, to se ne oprašta i ne zaboravlja, govorila je Zorica.